Mislim da energetski malo dok kako je prolazno vreme bili smo sve bolji i bolji, ušli smo teže i oni se brane sa svim igračima nazad i onda prvo povreme onako bilo je dosta ajde da kažem mučenja. Nismo se nešto ugrožavali mnogo. Drugo poluvreme smo bili malo bolji. Međutim, onda smo sami sebi dve, tri situacije smo im dali i negde poklonili taj gol. Ali suštinski mislim da smo mogli da budemo još bolji, kvalitetniji energetski, jer ovakve utakmice su uvek teške i mnogo je važno da smo prošli. To nam je bio, da kažem, jedini cilj. Mislim da je jedna teška utakmica za nas po ovakvom terenu i uslovima gde verovatno obe ekipe izjednačene budu na ovakvom terenu. Nema i nekog individualnog kvaliteta gde bi mi možda napravili razliku. Znamo kako smo se osjetili prošle godine, u istoj situaciji ovako smo ispali bili iz Smedereva, tako da sigurno da će nam dosta značiti da doguramo što dalje u kupu.